Poštovani prijatelji, moje ime je Dragan Jovanović, a vi pratite frula.info. Ovim kratkim videom želeo bih da vas informišem vezano za pakovanja koje praktično koristimo kada šaljemo frule. Naime, postoji znači najstandardnije, da kažem, transportno pakovanje. To je ovo. Znači, to je kutiju, smo štancovali za potrebe našeg posla vezano za frule. Znači, adresiram, moja adresa, vaša adresa, ovde piše otkupna cena, u ovom slučaju to je ova frula od 3000 dinara. I šta se dešava? Kada dobijete, otvorite, naravno to je zalepljeno selotejpom, kako dobijate, šta vidite? Znači, ima ovi, da kažem, sunđeri zaštitni. Imate ovde jednu malu vrećicu, to je poklon od nas, to je u principu jedna krpica koja se koristi za čišćenje naočara ili displeja na mobilnim telefonima. Najčešće to pošaljemo osim baš kad nemamo, kad nam ne naštampaju, ali to mi poklanjamo, to je naš reklamni materijal. Imate ovde moju vizit kartu, zatim imate uputstvo za korišćenje i čuvanje frule. Ja tako. Osim toga, naravno, imate suštinu šta je to frula. Zapakovana u pesici i u jednoj poklon vrećici. Evo, to je poklon vrećica koju mi dajemo ljudima da mogu da čuvaju svoj instrument. Tu vam je i adresa našeg sajta www.frula.info. I moj telefon 064 146 46 36. Eto. Tako ste vi dobili instrument, pročitate uputstvo, shvatite da je novi instrument, da trebate da svirate postepeno, 5 dana 5 minuta, 10 dana 10 minuta, 15 dana 15 minuta i posle mesec dana vi imate razrađen instrument koji ćete nadalje naravno razrađivati. To je znači takozvano, ajde, transportno pakovanje. To je ono što svako dobije kada kupi od nas frulu. Sada postoje i neka vrsta, neke vrste nekih malo luksuznih pakovanja, koje imaju svoje cene. Znači, ovo dobijete u ceni frule. A postoje znači neke vrste pakovanja koje imaju neke cene, ili ako čovjek kupi neki skupni instrument, onda ja nekad to i poklonim, ili ako kupi više toga, kupi guste, frulu, tako dalje, to se sve kombinuje. Ali, kažem, ono što je osnova, znači onako kako ćete vi dobiti frulu u 90% slučajeva, je ovo. Osim ukoliko se ne traži nešto bolje pakovanje zbog toga što je potrebno za poklon ili tako. Evo, na primjer, jednog boljeg pakovanja. O čemu se radi? U ovoj kutiji vi dobijate još jednu kutiju. Kakva je to kutija? To je znači poklon kutija. I tu se dobija naravno i vizit karta i uputstvo i tako dalje, ali ta kutija je rađena tako ručno kao poklon kutija, koja na kraju kada budete nekom poklonili, onda to izgleda lepše nego u transportnom pakovanju. Sad, da kažem, i ono možda se na neki način stavi u neku lepu kesu, ali evo, postoji ovakva i onda čovjek znači dobije tu i dobije frulu u vrećici. To je znači ta varijanta. Zatim imamo još, da kažem, napredniju vrstu. Naime, to je znači ovako, da je vrećica posebno, tako, da je frula ovako, uputstvo to, to se često koristi kao poslovni poklon ili tako. Nije to ništa skupo, ali na neki način to moramo dodatno da naplatimo zato što to nas dodatno, da kažem, košta. Postoje i ovakva pakovanja, koja često uzimaju, da kažem, profesionalni muzičari, oni koji mnogo koriste i tako dalje. Znači, ja se najčešće potrudim da ovako nešto poklonim uz profesionalni instrument, najčešće. Nekad nemam dovoljno sašivenih i tako, nekad se dese tako neke stvari, ali generalno, eto, ako neko baš insistira, onda baš moramo da tako. Sve u svemu, eto, znači, to je ta varijanta. Onda imate varijantu, možemo ovako da stavimo i trakicu, znači kao za poklon. Onda postoji drvena kutija, koja je opet još luksuznija varijanta.
tako, njih nemamo baš često, ali eto, znači i to postoji, tako. I sada postoji čak i ovako nešto, šta je to? Pa to sam uveo, na primjer, kada neko kupi dve profesionalne frule, to sam baš sada uveo, znači ako bi neko uzeo dva profesionalna instrumenta, koja su praktično zapakovani ovako, e, onda to ide praktično u jednu kesu i to ide bukvalno onda, znači, u ovakvu kutiju, tako, sa ovim, sa mašnicom i tako. Tako da mi brinemo o svojim kupcima, sve u zavisnosti od toga koliko se investira u nas, tako i mi investiramo nazad u kupce. Sve u svemu, znači, osnovno pakovanje ste videli, sasvim kulturno, fino, tako dobijate, to je to. I tako. O cenama ovih nekih dodatnih pakovanja ćete se informisati naknadno u prodavnici dok još razradimo i te cene. Puno vam hvala na pažnji i pratite frula.info. Ne menjajte kanal.